Pozdrav, dragi gledaoci. Gost u studiju Kopernikus radio televizije ŠID danas je Vladimir Đukanović, zvani Đuka. Želimo vam dobar dan i dobrodošlicu u naš studio. Narodni poslanik, član glavnog odbora Srpske napredne stranke, pravnik, novinar. Šta još možemo da kažemo za vas? Čime se bavite poslednje vreme, naročito, a da nisam pomenula? Ma, čime se bavim? Da, sam bi se rekla svašta. Prvo, pomaže Bog i hvala vam što ste me pozvali. Nekako se ovdje osjećaju kod domaćin. Tako da, šta da vam kažem, sve ste naveli, sve je tačno. S tim što nisam više narodni poslanik, nego sam kandidat za narodni poslanik. To je zato što... Proceduralna stvar, tako. Moramo da vodimo to računa. A sve ostalo, pa eto, igrom slučaja bavim se svim tim, a iskreno sve to je potpuno bezvredno u odnosu na onim čime se najviše bavimo, to je roditeljstvom, odnosno četvoro dece, valja ih nahraniti, valja ih vaspitati. Evo, nedavno sam postao otac i četvrtog deteta i najviše se trudim da pomažem supruzi koliko god mogu, pošto nas dvoje zajedno sami, zaista, odgajamo, nemamo i te kućne pomoćnice, da, dilje, otko znam. Pre manje od mjesec dana, po četvrti put ste postali. Čestitamo. Hvala. Ne spavate? Ne, to je nemoguće. Ne vidi se da ne spavate. Pravo da vam kažem. Moram se da pohvalim, što bi rekao, retko neko rekao za taštu, ali zaista... Tašta mi je zaista jedna sjajna žena i pomogne nam pomalo sada kad je ova kampanja, pošto valja supruzi pomoći, četvrti carski red je bio. Tako da, hvala njoj, hvala i mojoj majci koja to nekada uskoči, ali generalno sami to radimo i ja moram da priznam da ne razumem roditelje koji kažu, jao, teško mi je, ima jedno ili dva deteta, pa valja ustajati, valja ne znam šta raditi. Nama je to zadovoljstvo, koliko god to jeste teško, ali nema lepšeg zadovoljstva i sreće. Lepšeg, vrednijeg posla. Upravo tako, kad vidite da, na primjer, vam je dete nešto nacrtalo, ili kada je, ne znam, napisalo nešto, ili šta god, imali veće sreće od toga. Znači da ste nešto uradili i nešto ga naučili. Nema veće sreće, ali vi ste danas naš gost i po drugi put ste u studiju Kopernikus radio televizije ŠID. Naravno, povod su izbori u nedelju. Tako je i ono što meni zaista preostaje, to je da pozovem ljude da izađu što masovnije da glasaju, iz razloga jer su izbori jedan praznik demokratije, pre svega. I to ste izjavili? Jeste, to je vrlo važno da ljudi znaju. To je praznik demokratije, vi prenosite vaš suverenitet. Odlučuje se ko će voditi državu. Tako je, na neke ljude koji će vam voditi državu, izabrati neku vladu. Na tome... Nemojmo to tako olako da shvatimo, baš me briga, pa neću da izađem. Veoma je važno izaći, to je patriotska dužnost na kraju krajeva. Tako da, verujem da su naši građani odgovorni, da oni žele zaista da izaberu pravu vlast i na republičkom, i kod vas ovdje i na pokrajinskom i na lokalnom nivou, koja će da ih vodi u naredne 4 godine, i vrlo je važno da izađemo što masovnije na glasanje. Poznati ste po tome da, iako pripadate vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci, ne povlađujete, ne idete linijom manjeg otpora, nego otvoreno kritikujete ono sa čim se ne slažete, jasno i glasno kažete, bez obzira, da li imate sukoba sa svojim stranačkim kolegama zbog toga što kažete uvek ono što mislite? Pa, šta da vam kažem, prvo to mi svuda pitaju, ja ne znam, valjda u Srbiji je to još od kraljevine, a poslije naravno od socijalizma ostalo, ćuti kako ti kaže vlast, ili ne znam kako ti kaže onaj nadređeni, ćuti, savi glavu, ej ljudi, ne može tako, mislim svako od nas se rodio sa mozgom, imate mišljenje, aman ljudi, ne možemo mi svi isto da mislimo i da postavimo se na tako glup način da eto, kako je rekao, ne znam, predsjednik države, sad baš moramo u svemu da se složimo, pa postoji nekad možda nešto što ne valja, pa nije dobro za njega da mu svi klimamo glavom ili da kažemo, je bravo predsjedniče, dajemo aplauz i slično. Kažite ljudi šta ne valja, možda ćete na taj način da popravite nešto, možda ćete da preduhidrite i da predupredite neku grešku njegovu. Mislim,
dajte da budemo tu dovoljno hrabri, jer to je zapravo i naša dužnost. A što se tiče tih sukoba unutar stranke, da li ja imam, ja nemam ni sa kim sukob, ja kažem ono što mislim. Sad, da li se to nekom dopada, ne dopada, pravo kažem, baš me briga. Mislim. Nadate se da će iz toga izaći nešto bolje, naravno. Pa da li će izaći ili neće izaći, moje da kažem, nisam navikao da prećutim. A sad šta će se tu preduzeti? Ja uglavnom znam da nešto neću da uradim i ne može Bog Otac da me natera da to uradim ako ja smatram da je to loše. Tako da, sad tu je ta velika razlika što većina ljudi, naravno, kad uđu u politiku, onda oni, pa i kod nas u stranci, oni žele da razvijaju neku svoju karijeru, a najčešće se to svodi na taj način što karijeru razvijamo, što eto, ćutimo, povlađujemo, nećemo ni sa kim u sukobe, nećemo da se uprljamo. I njima je jedini san da se domognu nekakve funkcije. Znači, oni su skroz našpanovani ka tome. Mene baš briga. Znači, ne interesuje me funkcija, nisam ušao u politiku da bi imao koristi. Da li ću danas biti tu u stranci na nekoj funkciji ili neću, ili ne zanima me totalno. Ja sam tu potpuno relaksiran. Zato ja ne mogu ni da kažem da bi imao neku posljedicu, što neko će nešto da me smeni ako sam rekao nešto što nije na liniji, ne znam, sa strankom ili sa nekim našim kadrovima. Baš me briga, mislim. To je na njima. Nemam nameru da gradim političku karijeru. Ja sam po tom pitanju potpuno oslobođen. I zato i mogu da kažem šta mi padne na pamet. A sad... Imate i jedinstvenu mogućnost da svoje stavove iznesete i putem svoje emisije na KCN-u. Pa imam i putem emisije. I čujete mišljenje i drugih građana. Inače, pa to svakako, naravno, i vaš KCN je to zaista tu puno doprineo da čujem šta ljudi misle. Ne možem sad da mene neko sa drugih medija... I to iz raznih krajeva. Ma naravno, ali mene ne može neko sad iz medija da ubedi u nešto kad ja čujem i pričam s ljudima svaki dan i shvatam kakva je situacija. Prema tome, nisam glup, razvijam svoje mišljenje na osnovu toga što čujem stotine različitih razmišljenja i onda mogu da shvatim kako je negde neka situacija, i to je dobra stvar. Ali inače, ja sam tu praksu tih gostovanja po emisijama velikih televizija prekinuo. Prvo, zašto mi je dosadno. Ne vidim te medije da su nekako inventivni. Emisije su dosadne, sterilne, bez veze. Možda postoji dvoje, troje kolega kod kojih ja to ne bih mogao da odbijem. Da odem, jer ti razgovori sa njima su nekako, ajde kažemo, plodonosni u smislu što možete pošaljete neku normalnu poruku i da negde porazgovarate na neki ozbiljan način. Ovo ostalo, do te mere sterilno i dosadno, da nemam nikakvu volju ni želju da idem na te velike televizije. E, pošto ste u Šidu, šta imate da poručite Sremcima, pa, Šiđanima u ovom slučaju? Pa, znate što moram da im poručim? Da kada idu, recimo, putem od Šida ka Kuzminu, uzmite taj put. Šid ka Kuzminu, pa ne znam, prolaze tamo i Bačince i Gibarac i tako dalje i tako dalje. Pogledajte polja okolo. Sva su zasađena. Sve se obrađuje. Ljudi, to je... Lepo izgledaju. Ne samo to što lepo... I sve se na vreme uradi. Tako, ne samo to, nego to je znak da se ipak poljoprivreda isplati, jer niko ne bi sadio da se ne isplati. A to ipak da se isplati je doneo Vučić. Ja se sećam deceniju ranije, odnosno 8 godina ranije, kad sam prolazio im putem, ništa nije bilo obrađeno. Bile su zaparložene njive. A danas je sasvim drugačija situacija. Danas vi kad idete Srbijom, posebno planinskim predelima, vidite da pasu krave, vidite pasu ovce. Ljudi, to nismo imali. Decenijama to nismo imali, zato što je neko uništavao stočarstvo, uništavao poljoprivredu. I onda kako da ne poručite ljudima da samo to pogledaju kad oko sebe i da vide koliko je Srbija napredovala. Pa pogledajte sisteme za navodnjavanje, pa pogledajte, ne znam, i zaštitu od grada i sve. Ljudi, Srbija je pomogla, da ne govorimo o tome koliko smo uložili da seljak može kvalitetnu poljoprivrednu mehanizaciju seljak da dobije. Seljak ima mnogo subvencija. Tako je, tako je. Znači, mi se zaista trudimo i kad to vidite, jasno vam je šta ćete da radite u nedelju, za koga da glasate. Ipak, Šiđani su nekako bili zabrinuti. Imali smo osjećaj da smo pomalo zaboravljeni. Tako što međutim, u poslednje vreme mnogo se ulaže i u infrastrukturu. Kada je reč u Šidu, znači i putevi se rade, i to ubrzano od prošle godine intenzivno se ulagalo.
Pogledajte čitav Srem. Pogledajte Rumu, pogledajte Pećince, pogledajte Sremsku Mitrovicu. Pogledajte samo koliko u fabrika u Rumu je došlo. Susedne Rume. Ljudi moji, pa to je gigant privredni postao. Pogledajte koliko upravo je to... Upravo zato vas i pitam to, zato što su Šiđani, Šid, imali onako malo osjećaj da su skrajnuti i da su pomalo zaboravljeni. To se menja u poslednje vreme, kao što rekoh, godinu dana unazad se baš počelo intenzivno raditi i na infrastrukturi. Pa drago mi da to primećujete. Da. A ono što još uvek možemo da zamerimo jeste što industrializacija stoji. Industrija znači nije na nivou na kojem bismo mi to želeli. I iz tog razloga veliki broj Šiđana u poslednje vreme odlazi iz Šida, tražeći posao u inostranstvu. Ja vas razumem, ali ajde sad, evo, lokalna samouprava dobit će, pretpostavljam, i novi mandat. Ja ih molim da se sami potrude kod Ministarstva za lokalnu samoupravu, kod Vlade Republike Srbije, da se neka investicija dovede u Šid. Znači, ako je Ruma mogla toliko da dobije, ako je Sremska Mitrovica, ne vidim razloga što ne bi Šid dobio. Nije, jeste možda manji teritorijalno, pa i po broju stanovnika, ali nema nikakvog razloga, s obzirom da tu i autoput i sve tu blizu, može da se dovede u Šid. Upravo i mi to na taj način posmatramo. Granice su tu, mi smo na tromeđi. Sve je tačno. Sada i evo, kad se infrastruktura završi, bilo je reči o obilaznici. Znate, prvo je vrlo je važno da ljudima da naglasimo prvo tuča za svakog investitora. Kaže, namjerno tuča, nije borba. Tuča je to da dobijete investitora. Je ogromna svuda u svetu. E sad, taj investitor traži raznorazne uslove. On traži da mu vi napravite pristupne saobraćajnice, on traži da mu vi se tu omogućite kvalitetnu parcelu, da mu omogućite sve puteve da izađe na autoput. Znači, to su stvari koje morate da uložite, ali ja mislim da vrlo su izvesne šanse i realne šanse da se ovde investira, tim pre što je granični prelaz blizu vam Evropska unija. Znači, ono što bi se reklo, uđete u Hrvatsku od nas posla. Tako da, verujem da će se to u nekom narednom periodu sigurno stvariti, da će i dobiti investiciju. Dakle, kontinuitet se nastavlja, tako je. I možemo da očekujemo. Naravno. I vi ste ovde pre svega poljoprivredni kraj. Znači, ja to vidim i drago mi da se ovako ponovo razvija poljoprivreda. Znam da ste ranije imali sjajnu industriju mesa. Imao sam neke prijatelje koji su radili kod vas ovde i verujem da i sada radi, čini mi se, da dobro funkcioniš. Da, ali posle procesa privatizacije to je daleko manja industrija. Nekada je mesna industrija Srem bila gigant. Nekada je bilo, ali sad se pripoveda, zato i moramo da vodimo računa šta je sada neki ekonomski interes tog privatnika. Ajde da budemo iskreni, nema sad toliko stoke koja se gaji u odnosu na bivšu Jugoslaviju, jer ovde su mnogi dolazili i prodavali, odnosno dovodili stoku i jednostavno ovde se vršila prerada, to je bio gigant bivše Jugoslavije. Znači, ona za 20-30 godina. Koliko je samo tržište pokrivao bivše Jugoslavije, tako da nije to isto, ali verujem da to je, znači, napredak, bolje svakako da radi i nego što su mnoge naše industrije uništene i od njih je ostala fabrika sa zidovima i korovom, tako da ovde je to bar nije slučaj. Da se nadamo onda i boljitku i nekim industrijama. Bogu hvala. Ja samo ne znam, ne znam strukturu što se tiče što se tiče zanata u Šidu, koliko ima mladih ljudi koji su završili neki zanat ili... Sve manje. To je problem. Sve manje. Zato, to je problem kod investitora. On gleda u svakoj opštini, kad negde hoće dođe, koliko ti imaš oni koji su sa zanatom. Mislim, danas je zanat najviše ceni. Nekada je Šid bio poznat po uljari, mesnoj industriji Srem i štamparijama. Zavarivača, vodoinstalatera, sve to, recimo, na primjer... Slabo, ako ih ima, oni su već otišli. Teška ta industrija negde zahteva takve ljudi. A ako ih nemate, onda taj investitor zna da mora da ima trošak gde dovodi radnik iz drugih opština i to je sve onda njemu muke, tako da i to je negde, zato je dualno obrazovanje veoma važno, znači da idete u fabriku da radite i da između ostalog i učite. Tako da i tu negde morate da poradite malo više na tom. Kakav je vaš odnos kada je u pitanju COVID-19? Nikakav prema njemu. Dakle, mere Vlade Republike Srbije? Pa, poštujem. U onom segmentu zaista
kada eto idete u te zvanične državne institucije, onda morate staviti masku i rukavice. I to ja apelujem na ljude kad idu na izbore, pošto ovdje je pokušao neko da napravi paranoju od toga da će se ljudi masovno zaraziti ako izađu na izbore, ljudi ponesite masku, rukavice i neće biti problema. Znači, nemojte da imate nikakvu paranoju od toga. Ali, komentar da broj zaraženih slučajeva raste. Pa ne raste, nego imate ove, raste veliki broj testiranih. Imate, i mi smo, jedina zemlja koja, u regionu koja ne laže podatke. Znači, Hrvatska, danas više od 6.000. Hrvatska masovno laže sa podacima, za Crnu Goru da ne govorim, mislim, to je tek skandal. Ovo, Albanija i, mislim, i ovaj deo naše teritorije koji se zove Kosovo i Metohija, to neću da komentarišem. Mislim, oni nisu imali testove, tako da nemate testove, nemate koronu. Prema tome, jedino moram da kažem i što me ovako prijatno iznenadilo, da na primjer Severna Makedonija se trudi, zaista bori se i evo sad su uveli čak ponovo neke varedne mere. Mada oni imaju izbore i to ljudi da znaju, imaju 15. jula izbore i u sred varenog stanja će imati izbore. Tako da priča o masovnoj zaraženosti ne stoji, ali da moramo da budemo oprezni, da moramo verovatno da manje ljudi imamo u zatvorenom prostoru, to je sve tačno. Nema dileme. Kako ocenjujete političku kampanju pred ove izbore? Da, prvi put smo imali kampanju gdje smo mogli da pričamo o pozitivnim stvarima i to je ono što me raduje. Znači, pozitivna kampanja? Pa upravo to, prvi put smo... Da li ste imali problema? Pa nismo imali nikakvih problema, mislim, imali ste ovako ove pokuše diskreditacije i laganja vezano za porodicu predsjednika Vučića, da neko ide da mu uhodi dete i da slika u kafiću sina i takve gluposti, ali nismo... I lično? Ni ja lično, moram da kažem, uglavnom sam se to bazirao i svuda sam, gdje god sam gostovao i pričao, govorio o pozitivnoj kampanji. I prvi put smo mogli ljudima stvarno da prikažemo šta smo radili, šta ćemo da uradimo. Što verujem da će se odraziti na rezultate. Ljudi ne vole tu pljuvačinu političku, mislim da to je, ok, to je zanimljivo svima nama da gledamo, pa kaže, jao, što je ovo kome super. Je pa, kome može to da bude zanimljivo? Pa da vam nešto kažem, zanimljivo. Ozbiljnim ljudima i glasačima nije pa, zanimljivo. Znam, ali ako ćemo sad iskreno pogledati koliko ljudi gleda i Parove i ne znam, sve te reality, ljudi vole da vide tu negde neku svađu u smislu sve zabave. Ali kad trebate da govorite o ozbiljnim stvarima, onda ljudi to ne vole. Ljudi hoće da čuju ozbiljan program kako će da nama bude u budućnosti. I ne vole tu pljuvačinu. Vi kao ste onda nekada prinuđeni da vas uvlače u to političko blato bez veze da pričate o glupostima umjesto da pričate upravo o ovim stvarima. I mislim da su oni tu jako, jako pogrešili jer tim svojim glupavim bojkotom koji je propao potpuno, nama su omogućili da idemo u kampanju da ćemo iznositi isključivo pozitivne stvari i time su nam zapravo pomogli da još koji procenat glasova dobijemo više i da ljude ubedimo da bi trebalo da izađu da glasaju. I radit će se još više, bar se nadam. Pa naravno. Dakle, 21. juna da. Na glasačko mesto se izlazi i dobijaju se jedan, dva ili tri glasačka listića u zavisnosti od opštine. Od opštine do opštine. U centralnoj Srbiji dva listića ćete dobijati, na području Vojvodine tri. Zato što imate pokrajinski izbor. Dobro. Znači, sigurno ćemo dobiti i listić sa imenima liste koje žele da osvoje mesta narodnih poslanika u Skupštini Srbije. 250 kandidata Srpske napredna stranka. Potpuno šta možemo o njima da kažemo? Ne, potpuno izmenjena lista u smislu što smo mladim ljudima dali šansu. Novi ljudi, nova lica. Mi želimo neku novu Srpsku naprednu stranku da prikažemo i verujem da će to ljudi da zaista nagrade. Prepoznaju i nagrade. I da prepoznaju i da nagrade, jer mi smo stranka koja shvata da uvijek mora nešto se menja, da morate da unosite svežu krv, da unosite neke nove ideje i da jednostavno idete u korak sa vremenom. Ti mladi ljudi su nosioci nekog savremenog shvatanja politike i mi to moramo... Sveže ideje, što je jako upravo važno. Upravo tako i politika iz 90. godina i politika danas nisu iste politike. To je nebo i zemlja i morate da vodite računa šta buduće generacije žele i kako oni artikulišu svoje neko političko gledište. Tako da mislim da smo tu radili pravi posao. Sa mladim ljudima na tako je. Listi. Ja sam s njima jednom čak i predavao u toj našoj akademiji u Subotici i oni su zaista talentovani, dobri su, moraju naravno još mnogo da rade jer svakako mladi su i moraju da se usavršavaju, moraju da uče puno, ali ono da moram da kažem da imaju jedan hendikep, ne možete da budete dobri u politici dok ne prođete opozicioni staž. A oni ga nemaju, već kao mladi onako ulaze odmah u vlast,
Ali dobro, Bože moj. Naučit će. Pa naučit će, a na kraju krajeva jednog dana uvijek mora da bude to opozicija, tako da bit će prilike za to. I još na kraju našeg razgovora da poručimo nešto biračima. Ja samo, pa veoma važno, znači ljudi, molim vas da shvatite ovo kao patriotsku dužnost i ovo je bitka za našu zemlju, za našu otadžbinu. Ne možemo dozvolimo da nam sve ponovo stane, da se zaparloži, da nemate obrađene njive, da nemate fabrike, da vam neko zatvara fabrike i da tamo pusti da raste korov, da odnese mašine, nemojmo to da radimo, to smo imali. Ako smo odgovorni, izađimo i glasajmo i za ovo što smo imali do sada, da još više unapredimo, još jačom snagom krenemo napred, jer Srbija zaista, čini mi se, ide nezaustavljivim korakom napred i mislim da ćemo imati zaista lepu perspektivu, ali da bi se to dogodilo, moramo 21. juna da glasamo za listu Aleksandar Vučić za našu decu broj 1 da se zaokruži i da idemo dalje. Hvala vam na razgovoru i želimo vam mnogo uspeha, naravno, vidimo se. Živi bili, Bogu hvala. Gost u studiju u Koperniku s radio televizije ŠID danas je bio Vladimir Đukanović. Đuka, narodni poslanik u pauzi, naravno i član glavnog odbora Srpske napredne stranke, pravnik i novinar. Moje ime je Svetlana Stanić, vi ostanite na programu KCN Sever.